Dobar dan, dobro je ovdje isto kao je kiša. Dogodi se svakome da posrne u iskreno, ja ne posrne moralno, ali jeo sam koje kakve veganske paštete i non stop mi se samo to jelo. Tako da to definitivno nije dobro. I evo sad sam odlučio da se vratim na whole food plant-based diet. Znači da ove sve stvari što propagiram u ishrani, da to učinim za sebe, znači evo sad ću skuvati rižu i da se vratim na, ne znam, jedenje banana i pice i ovih whole foods stvarčica. I evo, kupio sam rižu. I to je totalno neku fancy. Ne, ovo je quinoa. Ovo je quinoa u tri boje. Znači, kupio sam ovu seljačku quinoa i neku quinoa u tri boje. Ali nema veze šta je. Jeste da je ova onako malo skuplja. Ali poenta je u tome ne da se potroši puno para na quinoa, već da se, evo, ima i riža. Ovo je mnogo jeftinije. Ajde, evo, možda ću napraviti baš sa pirinčem nešto, neko jelo jer sam davno jeo onaj najobičniji pirinač sa povrćem. I ovog puta se neću zezati, nego ću ga fino začiniti pa će baš biti nešto dobro. Hajde, da. Evo ne smislimo šta ćemo napraviti. Da li da napravim puno ili malo? Kad napravim pomalo, šta sada? Kada napravit ću ovako 2/3 ove šalice. I evo, zasolit ćemo fino, pošto ovog puta i nemam goste, ali hajde, pošto sam se navikao na slaniju hranu preko tih veganskih džankova, da ne bude sada da krenem na kompletno zdravu. I evo, ovo će biti dovoljno karija. I stavit ću, ne znam, evo imam i dalje ovih koji takvih bosiljaka. Bosiljak, bosiljak, i gdje mi je biber? Da, bibera treba još da kupim. I da ga možda negdje imam već. Ali biber je jako važan. Zbog njega su ljudi otkrili Ameriku, da nije bilo bibera ne bi ni znali Evropljani da postoji američki kontinent. Pošto su svi samo biber tražili. I evo na kraju, ova zlatna mešavina uvijek pobeđuje, znači tu ima čega. Kukuruz, šargarepa, grašak. Znači, genijalno. I evo, spapčiću, šta je ovo, 450 grama, znači spapčiću kilogram povrća na to malo riže. A nije ni tako malo riže, tako da će biti taman bogato. Ali eto, znači, ako hoćete, možete naravno i sami isjeći, nije to sramota. Ali, i evo ima, znači, ono kao, ne znam, jao, skupa je biljna iskrena, jeste da je ova kinova, ne znam, ono, 400 dinara ovo malo pakovanje. Ali od ovog malog pakovanja, znači, napravit ćete jedno, pa 30 obroka najmanje. Jer to se od jedne čašice, to se naduva, ovo se naduva na petostruko, kada se kuva i sve. I, ali, a ne znam, pirinač je, mislim, najjeftinija hrana koja postoji na ovom svetu, što se tiče kalorija. U stvari nije, nego je onaj, što to je ono što jedu u Africi dosta, kasava i da li je to ječam, sve jedno. Evo, spapčit ćemo jedno dugme za rižu. I to je to.
Gledaj šta sam našao. Ispostavlja se ovo peršuna na neki vitamin. Evo, stavit ću malo peršuna od gore. To je to. To je moje kuvanje. A što vas najviše zanima, stala je kiša. A ono što vas manje zanima, moja riža je gotova. Pre svakog obroka uvek vode. To, riža je skuvana, loncu hvala. Kao što vidite, od male polu čašice riže se napravi sve ovo. Ja neću puno jesti zato što idem na trčanje posle ovoga. Ali evo, pojeću nešto. Jedan tanjir pirinča. I najbolja stvar je što sa ovom ishranom se trebate truditi da što više jedete, pošto ovo stvarno nije puno kalorija. I ja ću sada pojesti, ne znam ono koliko mi nešto malo treba da se osjećam dobro pre trčanja, ali u principu kad jedete ovu biljnu ishranu, ako jedete ovako baš čistu whole food plant-based diet, sva ideja je da jedete što manje, odnosno što više, da jedete što manje ulja, što više celih ovih pirinač, povrće, sve živo, i to će vam naravno potrajati puno u želucu i puno vremenski, znači bolje ćete živjeti. Eto, to je želja, znači može se vrlo lako čovjek vratiti na zdravu ishranu, ali treba malo samo planirati unaprijed, znači popiti više vode i napraviti sebi da to bude. Da bude zdrava hrana pri ruci. Dobro, ja ću se posvetiti jelu sada, zato da ne bih dalje brljavio. I eto, hvala vam što ste gledali moj video i eto, samo primjer kako se može dobro pojesti i to na brzinu.